Milica Veselinović prišla je Lazaru Čoliću Zoli nakon njegovog ulaska u Belu kuću, pa ga kroz šifru Sneg upitala kad će se pojaviti neko neimanje u Šimanovcima. Zola, šta misliš, kad će Sneg, pitala je Veselinovićeva. Nemam pojma, nasmejao se Čolić. Jao, kako si namazana, dodao je Bojan Simić. Opusti se, uživaj, budi ono što jesi, rekao je Zola. Na društvenim mrežama su se odmah pokrenuli komentari da se ona raspitivala za Filipa cara, a dodatne sumnje podgrejao je baš car koji je ovu objavu lajkovao na zvaničnom Instagram profilu zadruge.